odmah da se prvo dami obratim. Prvo, svaka ti čast. Ne znam da li ti to bila namera, ako si uspela sa Ljubom da dobiješ dete, da ga primiriš malo, uspela si. Mogu ti reći da sam mnogo izmenio od kako imate dete. Boga mi jeste, sad je više kući. Više kod kuće? Sad, ja sam kod kuće od početka. Normalno. I nije me ona smirila, sam sam se smirila. Ona je bila ta koja je bila sklopka, ona razumeš, koja je pala sklopka i promenila situaciju. Ljudima je hvala. Pusti malo Juda, hvalimo. Da se smo tebe hvalimo. Svaki put tebe hvalimo. Čekaj, tvoj kolega u pesmi kaže smirit ću je ludu glavu kada nađem onu pravu. Tas. Ja sam imao tu sreću da sam našao pravu. Ta pesma je napisana unapred. Jeste. Posle će to tome, nema sad. Kritiku ćemo posle. Nego, nekako je brzo prošlo stvarno. Evo, rođena već. Sve brzo prolazi kad je mnogo lepo. Sad vreme ide još brže. Sad vreme uz njega, kako on raste, mislim da je duplo brže. Da, baš dobro, već prvi rođendan. Ko će ga više razmaziti? Mama. Mama, tata je stroži, tata ne da ništa. Ja sam onaj što viče, što stalno viče, ne. Ja sam izgleda babaroga posle prvog dana, a mama uvek nešto popusti. Ne, nego svi govore kaća veštica. Jadan onaj Ljubon, dobar momak, fin dečko nasmijan, ona veštica, u stvari suprotno. Ja dobra, sve popuštam svima, ovaj branje. A dobro, šta misliš da je bolje? Evo, vidimo, on možda viče, ne znam sad koliko Aleksej sluša, ali šta misliš šta je bolje? Ne, mora da zna za red. Ja ću se, mislim, mi ćemo se stvarno truditi da mu usadimo neke osnovne manire, da ima... Ja ne volim decu koja ne umije da kaže dobar dan, doviđenja, izvolite, hvala. Što i dan danas govorim, svima kad mi neko pridrži vrata, hvala. Tako da, nadam se da ćemo ga to naučiti, da ćemo uspeti i nadam se da će imati neki strah od nas. Da. Da. Zato što mora da zna neki red u životu, ne može da bude raspušten. Mislim, ne bi volala da bude raspušten, nadam se da ćemo... Da li ste u onom fazonu, sad ne znam tačno kako ste odrastanje imali, a da li ste u onom fazonu da ćete mu priuštiti nešto možda što niste mogli da imate vi kada ste bili mladi? Pa to sigurno, svakako. Evo, već sam mu kupio autis, ja to nisam imao kad sam joj mali. Ja sam imala. Ali svakako, evo, baš je dobro rekla, mi ćemo se maksimalno da ga naučimo šta su prave vrednosti, a... Zapravo sve može, ali mora da se zasluži. Mislim, može ono što možemo da mu priuštimo, neke preterivanja, nećemo dozvoliti svakako. Jednog dana ćemo slaviti dupli rođendan, pošto je tvoj rođendan i Aleksej jako blizu. Danas slavimo. Pošto nismo teli da naglašavamo, bilo nam je neprijatno zbog gostiju, ali svakako slavimo danas i kaći. Da, ljudi uvek onda moraju, mislim, glupo im je da dođu s jednim poklonom, a i jedan je već opterećenje, i onda nisam želao da neko kaže... Pa moramo da kupimo sad i njoj. Ne, to smo preskočili. Jel to zato i... A drugom svećice. Jel to zato i da ne pišeš koji je tvoj broj godina? Ne, imam 34. To mi je. Nadam se da je broj godina 20. Doktor Datu će se pokuti da tako izgledam za 10. Da li je Aleksej više priže krvatu ili seku? Zna da se krvatu. On ne zna, ali mi ga teramo da to priželjkuje. Znači, naša cijela porodica su njegova. Sve su dečaci oko nas, pa bi bilo lepo da imamo. Če red jedna dojča. Jedno je sigurno, Aleksej večeras neće moći da naručuje pesme još uvek, ali zato će mama moći, a bit će dosta kolega. Ne, slažem se, izvinim. On već zna šta voli. Istina, kad mu pustiš pesme koje voli džipa više nego svi zajedno. To je ludnica. On je najveseliji gost na svim proslavama na kojima smo do sad bili. Koju tatinu pesmu najviše voli? Pa tatinu voli Dolazi naše vreme. Da. Nije Briska. Ali trenutno... Uglavnom mu mama pušta repere i onda uz to najviše igra. Veliki je fan Grša, ja sam tako izgovara. Malo pre sam rekla, neke Uroševe kavere obožava. Znači odmah ruke gore i tako da... Ljubimo vas, stižu nam gosti, moramo da vas napustimo. Hvala što ste došli. Hvala vama puno. Hvala.